Bože, Bože, hvala, hvala ti što ovde. Vas dvoje neće te biti u mom životu. Hvala, hvala Bogu. Ti Bože. Hvala Bogu. Ti nisam, a ja ti sad kažem, posljednji put, kad sam te upoznala. Posljednji put, sveći put, šta kad budeš put? Stavila usta moju da? Mamu ili da? Mene, upoznat ćeš... Šta ću upoznat? Vidiš, šta ću upoznat? Nadeš da, ajde, nadeš da, ne, znači, verbalno je verbalno, ajde, iskuliraj koji ti je. Šta ću upoznat? Ja se ne spuštam na nivo košarke, kao što si ti. Nikad u životu nisam potukla, niti ću, a pogotovo sa bolestnicom, kao što si ti. Šta ću da upoznat? Pušiš mi kurac, ti bolestnici. Šta da upoznam? Ušu pičku materinu povećinu. Voli me kura, znači ga pljujem te stigne. Ne možeš ustajati i napadati ljude tako, brate. Šta sad, tučeš se, brate. Šta ćeš da ti objasnim u stvar. Vidi, to, slušaj, meni da trst kažem. I meni još jednom budeš onoga. Šta dobro, još? Dobro, verbalno se pročunite. Evo te da ustaješ onda trst. Šta je ružno, brate. Pljujem, brate, stigne. Da ti objasnim u stvar. Ja kad te zovnem ovde ili nešto kad...